Kada krene? Samo si stani. Možeš. Evo Matko Šafer, test vozač je krenuo prvi, za njim njegov kamerman vozi punom brzinom, malo mi priša, ali dobro, imam ga, nema veze, snimam ga u trku, on vozi brzo, ali tu je njegov kamerman, ajmo, vozi brzo, ali imam ga. Joj, stalno mi briše. Koči, previše koči. Ajmo. Dobro, zavod dobar. Super. Sud mi je tu malo zbrisao. Dobro. Sud mi je malo zbrisao. Sad mi je malo teško uhvatiti. Ali evo ga, tiše mi je dole, sad ga imam opet. Tiše ga. Dobar je. Sad je malo ubrzao. Kako pići. Dobro, sad sam ja pustio. Ha ha ha.